Ja sam na ove svoje mislio da je trebalo da dolazim. Nisam ja ovo koristio da bih napadao političke protivnike. To što ćete skupite na nekoliko lokacija ukupno 7, 8 ili 9 hiljada ljudi kompletne svoje stranačke infrastrukture izvedete, vi stvarno mislite da je to uspeh? Ja sam u ispred arene imao 5 puta više. Ne razumem šta je smisao toga. Ali tamo nikog nismo blokirali, ovde ste blokirali ljudi. Šta ste to radili? I šta ste postigli? Šta ste uradili? Ne razumem smisao. Mora neko da mi objavi. Objasni šta je smisao svega toga. Da maltretiramo ljude po Srbiji. I to da ni sami ne znaju zbog čega. Da ni sami ne znaju zbog čega. Ne postoji pritisak po kojem ću ja da promenim ili da povučem zakon o referendumu i narodnoj inicijativi za koje mislim da su odlični. Ne postoji. Možete samo da me ubijete. Ili da pobjedite na izbore. Ne postoji. Neću. Razumete, neću i neće ulica da mi vodi politiku. Znači, ili me ubijete ili idite na izbore. Ovo je sve besmisleno što radite. Potpuno besmisleno. Ne razumem smisla. Maltretirate ljude. Kad nas se skupi 500, jao, koliko nas je, negde po 30-40 njih zaustavlja ljude, maltretira. Teraju ljude da izvode decu iz automobila, da pokazuju da su im deca u automobilu. Ništa ne razumem. Svejedno. Znato naroda ceni, znato naroda vidi. Videli ste i ovde po reakcijama običnih ljudi. Niko to neće. Niko. Uvijek ćete da imate deo ekstremista, deo ljudi koji imaju svoje neke potrebe i koji misle da mogu da maltretiraju sve druge, a suština je u tome da ljudi hoće rad, posvećenost i borbu za njih, za njihove interese, a ne borbu za lične interese, tajkunske interese i tako dalje. Rekao sam da ćemo od ponedeljka ići sa drugačijom procedurom, zato što ja nisam, ja mogu da ga ne potpišem samo ako mu nađem da je nešto protivustavno. Pošto nisam našao, obećao sam ljudima, ako ni zbog čega, zbog tog jednog člana i hitnosti, mogućnosti hitnog oduzimanja imovine, bez obzira što plaćate po tržišnoj ceni. Dakle, zato što smatram da je nemoguće da ja dođem kod vas ili da vi dođete kod mene i da mi kažete iseli se iz kuće u kojoj si živeo 15 godina u roku od 5 dana. Dakle, zato sam rekao, idemo od ponedeljka, meni je rok do 10. da potpišem. Do 10. neću potpisivati, 10. u minu do ponoć moram da potpišem, ali mi pre toga moramo da idemo u skupštinu sa inicijativom, sa zakonom o izmenama i dopunama zakona, ili da se dogovorimo kako da izgleda taj zakon, ili ako se ne dogovorimo sa ljudima odavde kako izgleda, da samo donesemo zakon o izmenama i dopunama kojim ćemo vratiti na pravnu snagu prethodni zakon o eksproprijaciji.